Поводом првомајских и васкоршњих празника Новосадски паркинг сервис неће наплаћивати паркирање у зонском систему наплате од 1. Па до понедељка 6. Маја. NS Bike System за изнемљивање бицикала несметано ће радити за време празника. Редовна наплата паркирања и регистрација корисника NS Bike Система почињу од уторка 7. Маја. Ukoliko ste tokom praznika planirali posjet u nekoj od novosadskih pijaca, one će u ovom periodu raditi prema nedeljnom radnom vremenu do 14 časova.